Danas, ljudi moji, reagujem na TikTok klipove na koje ste vi mene tagovali. Naravno, lajkujte ovaj video, a mi krećemo odmah sa prvim TikTok klipom na koji ste me vi, ljudi moji, tagovali. I ja, ljudi moji, ovo je scary TikTok klip. Bukvalno, slušajte ovo. Znači, igrice koje nikada ne trebate da igrate u Robloxu part 1, molim vas, znači, Escape Piggy Obi. Znači, ne smemo da igramo Escape Piggy Obi, sad ćemo da saznamo zašto. Možeš da nas pojede svinja, razumijete ono kao kut kuc koje svinja i pojede nas, da. Okej, okay, ovako, znači, ovo izgleda kao jedna jako nevina igrica, izgleda kao jako zabavan Obi. Ne izgleda kao zabavan Obi, ne znam kome je Obi zabavan, šalim se, Obi su jako zabavni. Samo ako imate mozak za njih, da. Dobro, okej, okay, znači nevina igrica, ali istina je da u stvari ova igrica neće dopustiti vama da izađete iz nje. Znači, niko nije mogao da izađe iz igrice ako bi kliknuli na leave button. Jedini način da izađete iz igrice jeste da ugasite vaš uređaj, to jest telefon. Ili kompjuter, možete kompjuter da ugasite. Ja ću vas update-ovati. Znači, ljudi moji, poenta ovog videa je da postoji igrica koja se zove Escape Piggy Obi, koja vam ne dopušta da izađete iz igrice. Ovakve stvari smo već viđali, ali hajde da proverimo da li je to istina, da li ću ja moći da izađem iz igrice. Znači, ovako, Piggy... Ne, kako se zove igrica? Escape Piggy, da. Escape Piggy... Obi. Evo, Escape Piggy Obi, ljudi moji, to je ova igrica, ima samo 15, to je 30 igrača. Ima puno, ljudi moji, dislajkova, znači 15%, ljudi moji, znači, to je to. Hajde, ljudi moji, uđemo u ovu igricu da vidimo da li stvarno ne možemo da izađemo iz nje. Znači, kao što vidite, izgleda jako, kao jako nevina igrica, i ja izgledam kao jako nevina osoba, kao što vidite, nema majicu, znači nevinost iz mene pršti, bukvalno. I sada kao... Ljudi moji, pukao mi je internet, odmah su me rekonektovali igricu i sad mi je došlo obaveštenje da je isti profil, to jest moj profil, da je ulogovan u neku drugu Roblox igricu i da pokušam ponovo da se rekonektujem. Au, sunce ti, ali mogu live? Ej, pa ja sam bukvalno izašao iz igrice. Pa ne, realno, pa vidite koji sam ja pro, niko ne može da izađe iz igrice, a King Ziomans je uspeo da izađe iz igrice, brate, pa reši problem, reši glupu igricu, bre, jeste vidjeli, reši, da, ajde uđemo opet, znači ja sam, ljudi moji, ladno uspeo da izađem iz igrice bez problema, ali hajde da probamo opet, znači kažu da kao ako kliknemo na leave ne možemo da izađemo, tako da hajde da probamo, evo, leave, aha, da, znači čim, ljudi moji, kliknete na ovu ikonicu, vi se odmah kao rekonektujete nazad u igricu, tako da ne možete ni da kliknete na leave, zato što bukvalno odmah čim kliknete na Roblox ovu ikonicu da izađete iz igrice, vas oni odmah, ljudi moji, ubacuju nazad u igricu. Ovo, ljudi moji, može da uradi svaku Roblox studiju, postoji kao plugin ili kako se već zove, nemam pojma, koji možete ubaciti u vašu igricu i onda bukvalno kogod klikne ovako na ovu ikonicu, bit će rekonektovan nazad u igricu. Ovo se uglavnom koristi za hakerske igrice, da preplaši decu malju, da se oni plaše, ali da, ovo nije ništa scary, ljudi moji, bukvalno nećete biti hakovani, igrica nije hakerska, nego samo ima taj plugin, kod, kako god, ne znam, ne razumem se baš u to, ali znam da postoji, tako da kogod želi možda stavi ovaj kod u svoju igricu i da bude tako. Tako da ništa specijalno, nećemo biti hakovani, neće nam naći IP adresu, neće nas kidnapovati i nećemo završiti u supi nečijoj. Bukvalno, tako da, reši problem. Ali da, ljudi moji, ako imate telefon, sve što trebate da uradite jeste da ovako swipe up, mislim ako imate iPhone ovaj nebitno, kako god, gasite igricu. O, ljudi moji, opet mi piše da je isti uređaj, to jest isti profil ušao u drugu igricu. Ovo je tako uzbudljivo, ljudi moji, bukvalno, znači preuzbudljivo. Ali uglavnom, ljudi moji, kao što sam rekao, samo izađete ovako i to je to. Znači, ali ništa strašno nije, verujte mi. Tako da, eto, to je bilo toliko scary da sam se bukvalno upiškio i mislim da sad više neću moći da spavam. To jest neću moći da spavam sada noću zato što je ovo bilo toliko scary da ja prosto ne mogu da verujem. Majke mi, baš je bilo scary. Ljudi moji, idemo na sljedeći video koji kaže roleplay sam se u Brookhavenu i ovdje ima tekst. A onda sam samo, i onda je kao ona smarala se, nema pojma ovo ono, i onda je vidjela nešto u napuštenoj bolnici. Aha, u rupi napuštene bolnice. Aha, eno tamo nekog.
Aha, kako scary. Kada sam pogledala, on je nestao i bio sam jako zbunjena. I napisala sam aaaam. I onda sam odlučila da odem do tog dela napuštene bolnice, da vidim šta se dešava. I jao, kako scary, bukvalo upišao sam se u gaći od ovog straha, bukvalo, znači ono, jeza me uhvatila, brate, vidite kako se trese, strašno. Okej, ajde, ajde da vidimo. Ja sam tražila, vidjela sam bejkenku sa plavim skinom koja sedi na podu i pitala sam se zašto je stalkuje. Joj, šta je ovo? Cringe stalking priče. Dobre, obožavam. Da, to je genijalno. Znači, ovaj stalker, brate. Dobro, ajde. I šta će sad? Hoće da je hakuje? Ne! A, kao, nije ništa. Kao, ne stalkuje je. Aha. A ova kaže da jeste, u toj rupi. Šta je ovo sad postaje 18 plus, brate? Okej, dobro. Šta radiš? Ništa, 666. Šta? Joj, napisala je đavolski broj. Šta znači 666? To znači đavolski broj. Ne znam. Jo, gospodi, izvini, a šta gledamo mi upravo? Hoće da je kako? Hoće nešto da se desi, brate? Ovo je dosadno, brate. Ono, bukvalno, šta je ovo? Znači, hoće li nešto da se desi? Ajde da malo, ajde, šta će se desi? Aha. Okej, dobro, dobro. A, znači, uglavnom ona je pričala kako ova nju može da hakuje, ali uglavnom nije ništa hakovala. 666 hak MMMX666. Aha, Hoće sad kao da izađe iz igrice. Nakon što je izašla, moj ekran je skroz bio crn. Ma nemoj, molim te. I nakon toga nećete mi verovati, ali ja sam zapravo bila hakovana. Ne slaži, brate. Bila si joj, čak ti izbacili iz profila. U, brate, ti zga baš, u, ova je, brate, jeste videli, hakovala ju je zato što je napisala 666, 666, hak, verovatno njen username i šta je još napisala 666, i eto tako je hakovala. Ma, ljudi moji, bre, to je to, hakeri vladaju, brate. Dobro, ovo je bila prezanimljiva priča, bukvalno mislim da smo se svi uplašili, idemo dalje. Da li znate šta se desilo sa ovom igricom? Da, vlasnik igrice je pojeo čokoladno mlijeko i kupus, kiseli kupus i dobio je dijareju i sada i dalje, legenda kaže da i dalje, brate, sedi na WC šoli i ne može da updateuje Brookhaven, zato što ima jako zapaljivu dijareju i čuje se ovako. Da, i jako boli zato što jako peče. Tako da, jedan like da se Brookhaven vlasnik oporavi i da više nikada ne jede sarmu, to jest kiseli kupus sa čokoladnim mlijekom. I na sve to je jeo hleb. Tako da, vi vidite, bukvalno zapaljiva dijareja. I to nije smešno, to zapravo je strašno, jer mnogo peče posle. I tokom procesa. Tako da ne bih se ja zezao sa tim, ali da, eto, znam šta se desilo, draga moja, sa Addison Rae editom u pozadini, strašno, znači strašno. Novi Core Blocks, 5 Robuxa samo. Znači, ljudi moji, 5 Robuxa dobijete Core Blocks, ajde vidimo kako, šta trebam da napišem, čekaj, ajde, šta trebam da napišem? Core Blocks, trebam da napišem Core Blocks, dobro. Okej, i da idem u VTMS, šta je VTMS, majice, aha. I da uzmem ovaj i kao vidite, ovo izgleda kao pravi Core Blocks. Idemo, ljudi moji, da dobijemo besplatan Core Blocks, kako god se kaže. Idemo, braćo, idemo, znači idemo shop. Idemo ovde i napišemo Core Blocks. Core Blocks i onda idemo, ljudi moji, kategorije clothing. I sada moramo da nađemo Core Blocks majicu, evo, vidite, znači, ali treba nam za 5 Robuxa, to je ova, evo ova, mislim da je ova, ajde, evo, evo, oh my god, vidite, imam Core Blocks za 5 Robuxa, vidite kako izgleda stvarno, oh my god, ovo uzimam, pogledajte, to je to, vidite, oh my god, ne mogu da verim da sam dobio Core Blocks za samo 5 Robuxa, a neki kupuju za ne znam nija koliko hiljada Robuxa, ja sam dobio za 5, oh moj bože, vidite i ovo. U, ovo još izgleda bolje, pogledajte. Ovo baš izgleda real, bukvalno. I ovaj ću da uzmem. Baš izgleda real, bukvalno. I ovaj,
izgleda baš real, ova, vidite, i ovu ću da uzem, baš izgleda real, wow, vidi ova core blocks, i ovo ću da uzem za 15 robuxa, wow, core blocks, kako cool, pogledajte ovo, ma ne, bukvalno to se zove pro, ja sam pro, svega, tako da eto vam kak ljudi moji, šta kupujete pravi kad imate ovaj bukvalno izgleda isto, znači nema razlike, bukvalno gde vidite razliku, pa nema je, kad je stvarno. I ljudi moji, to su bili neki TikTok videi u vezi Robloxa na koje ste me vi tagovali, koje sam ja našao da budu kao zanimljivi. To bi ljudi moji bilo to za ovaj video, hvala puno što ste gledali i vidimo se u sledećem videu, ćao!